Gledajte N1, dobroveče. Republički parlament započinje rad, odnosno jesenje, zasedanje 4. oktobra. Novo izabrani poslanici imali su solidno veliki rasput, duži i od đaka. Kakva atmosfera nas očekuje u Skupštini na jesen? Da li poslanici vladajućih i opozicionih partija mogu da obezbede minimum konstruktivnosti u radu parlamenta, a za napredak Srbije? I neke druge, neke su ovo tema za mog sagovornika, gost predsjednika večera, Zoran Živković, predsjednik Nove stranke, gospodin Živković, dobroveče, hvala na tome što ste došli na našu televiziju. Razgovarat ćemo naravno o ovim temama i o pretnjama koje su vam stigle posljednjih dana, ali moram prvo da vas pitam, imajući u vidu ovu dužinu raspusta, jeste se fino letos odmorili, kako su napisali u jednom tabloidu, na ostrvu Rose. Ostrovo Rose u najskupljem restoranu na Jadranu, na velikoj jahti mog prijatelja Mikije koji vozi transportni brod Loro, u restoranu gdje sam 32 godine. I sami znate, znaju gledalci, milioni gledalca i vaših i drugih, da u Srbiji postoji to nešto što se zove tabloid novinarstvo. Mislim da postoji bolji izraz i nemojte da se ljutite, to je tabloid. Jer stvarno su onako, niti šta znaju. Kad hoćeš da uvrediš nekoga, daj malo se potrudi, pa vidi da Rose nije ostrvo. Da tamo dolaziš čamcima čija je vrednost između 2 i 3.000 evra. Da taj restoran je jeftiniji od polovine restorana u Beogradu. Tako da ja razumijem potrebu nekih da svoju karijeru grade tako što će pljuvati druge ljude, ali bar se malo potrudite. Dobro. Inače, more odlično tamo, naravno. Dobro. Sa jedne strane ima kritika da se parlament solidno pustio, da retko da je bio ovako veliki raspust. A s druge strane, opet postoji taj argument da radi prosto po zakonu. Jesenje zasedanje počinje početkom oktobra. Nije tačno. Nije tačno. Radi kad treba. Parlament radi kad treba. U Srbiji parlament treba da radi svaki dan. Ja se tu slažem sa onim što je Vučić pričao pre par godina, samo što, kao i neke druge stvari, i to nije mislio ozbiljno, da ne kažem da je slagao, nego je to bilo jedna dobra rečenica ili dve, a u stvari parlament nije doneo ni jedan zakon od 3. marta ove godine. Znači, 4. oktobra će biti 7 meseci. A dobro, bio je raspušten pred izbore. Da, ali imamo vladu koja je stara već dva meseca. Kažu da nemaju predloge zakona. Ja sam dao 5 predloga zakona. 5 predloga zakona u novom sazivu. Ali vi niste bili u vladi? Nema veze, ali poslanik može da predlaže. Niko se nije osvrnuo na to. Ni vlada, ni skupštinski odbor. To je za to što parlament ne radi, a morao bi da radi svaki dan, svaki radni dan. Za to je kriva vlast. Ja ne volim kad ljudi kažu da su poslanici krivi za to što ne radi parlament. Mi iz opozicije, ja sigurno i verovatno svi drugi, imamo jaku želju da svaki radni dan budemo tamo i da razmatramo zakone koji su dobri ili loši i da to čuju građani Srbije. U to ne sumnjam, ali to sad govorite iz perspektive lidera jedne opozicione partije. Ne mogu da se setim ni jednog vremena u kom je parlament radio svaki dan, a boga mi mogu da se setim dosta solidnih pauza i u vreme kada je Demokratska stranka vodila vladu. Nisam ja odgovoran za rad Demokratske stranke odavno, ali u prve dve, tri godine posle 5. oktobra bilo je i više od 200 radnih dana, proverite u statistici. Da, prve dve, tri možda. Tako je. Više od 200 radnih dana uz donošenje zakona koji dan danas važe, kao što je recimo zakon o privatizaciji, koji svi kritikuju i nikoga nije promenio, bitno. Nego se sprovodi i dan danas, a svi su ga najgore ocrnili. Pa privatizacija nije završena, gospodine Živkoviće, možda je i taj zakon razlog. Jedno što je promenjeno po tom zakonu je bio rok za okončanje privatizacije kraj 2004. godine. Dobro. A danas je 16. Dobro. Čuli smo neki dan u ovoj emisiji od ministra privrede da je plan da bude okončana do 2020. odnosno do kraja mandata ove vlade potpuno privatizacija. Očigledno da tu postoje problemi koje jedna vlada u jednom mandatu ne može da reši, zar ne? Da, ali nije tako, rešili bi... Proces privatizacije mora da traje kratko da bi se sprečilo da se on pretvori u ono u što se to pretvorilo, a to je u demagogiju i krađu. I to imate i u tom izveštaju i Verice Barać i Evropske komisije, ne znam koga sve. Tačno se vidi dok je po tom zakonu rađeno kako valja. To su prve dve godine. Počela je privatizacija 2002. I treće, nema ničega. Nula slučajeva. Nula. Tek počinje posla i ima ih i dan danas. Evo da vidimo šta je sa privatizacijom medija. Ko je taj mali Radojica iz Kruševca koji drži sve medije pa ih zatvara? Imate svaki dan
takav nekakav događaj. Privatizacija je trebalo da bude završena odavno i svi oni koji su bili na vlasti posle kraja 2004. godine su krivi za to što i taj proces nije završen na adekvatan način. Ona je bolna, komplikovana, uvek nepravedna prema svima, naravno, ali to je nužna stvar kada imate nešto nepostojeće što se zvalo društvena svojina i nešto što je nužno s 21. veka. Dobro, ali ajte ovako da vas pitam sljedeće. Jer moram da vas pitam, naravno, i to. Ovo malo zasedanje na sednice koje imamo, sticajem okolnosti, na njima malo pa opozicijni poslanici napuste sednice. Ja razumem da je to deo političke borbe, može da bude, ali baš u ovoj fazi ne vjerujem da građani baš toliko odobravaju napuštenje parlamenta. Ja samo nisam došao na šestosatno čitanje ekspozea, pošto to nije normalno i neću da budem učesnik suludog ponašanja. Inače, sve vreme ostalo sam bio tamo i mislim da opozicija ne treba da izlazi iz parlamenta, osim ako ne postoji neki naročito veliki razlog i ideja šta kad se izađe. Kad izađete pa se vratite posle dva dana, to je potpuno besmisleno. Ali ako imate ideju da se izađe pa da se počne neki proces koji je naravno miran, ali koji donosi neku korist Srbiji, ajde vidimo. Ali sad, u ovoj situaciji, ja mislim da je parlament jedino mesto gde opozicija može da se čuje i mi moramo da se borimo za svaki sekund u tom parlamentu, a ne da izlazimo napred. Nije tako, zar ne? Ja govorim o sebi, ne mogu govorim u ime cele opozicije, to znate. Jasno mi je, ali hoću da kažem, nije vaša partija jedina koja je to radila, dakle, ili drugi koje su napuštale... Nije moja uopšte to radila. To je taj protest zato što neću da slušam 6 sati čitanja gluposti. I to je moje pravo kao poslanika i građani koji su, kad su glasali, pomislili na mene ili i na mene, verovatno su podržali taj moj akt, ali sve ostalo vreme sam ja tamo. Kad se već tako oštro izražavate, u čemu se razlikuje tih 6 sati od, ne znam, 2 sata nekog drugog premijera Vojislava Koštunice? Dobro, vi niste imali... Ja sam pričao o nekih 20-ak minuta, to je specifična situacija, ali Zoran je pričao 40 minuta. Pričao je Koštunica, pričao je Mirko Cvetković. Zoran je pričao Đinđić 40 minuta kao posle 5. oktobra. Zamislite šta je to sve bilo i koji su sve planovi bili tad i sve to može da se kaže u 40-ak minuta. 6 sati između sat i po i 6 sati razlika je puta 4. Gde ponavljate u analizi stanja potpuno pogrešne procene, gde recimo smanjili smo nezaposlenost sa 26% na 16%. A koliko je nezaposlenih bilo kada je bilo 26%? 730.000. A koliko ih sad ima? 730.000. Pa šta ste smanjili? Promenjena metodologija. Ima masa takvih stvari i morate da pokažete nekakav bunt prema tome. To je priča ti, prijatelju, šta god hoćeš. Ja da slušam, to neću. Dobro. Uzgred, nezaposlenost jeste smanjena sa 19 na 16 prema Saveznom zavodu za statistiku i zavodu za zapošljavanje. Ali znate po kojoj metodologiji? Da, po istoj onoj o kojoj vi pominjete. Znači, sad ne govorimo o promjene metodologije, nego i po jednoj jedinstvenoj metodologiji iz maja prošle godine. Ajde da vidimo i izražavam sumnju. Ali dobro, evo, kad tu bude ministar ekonomije, ministar privrede, ja ću njih da pitam. Pitajte, znači, neka vam govori o apsolutnim ciframa. Nemojte o procentima, nego koliko je to ljudi više zaposleno, odnosno koliko je manje ljudi na... Da, kažu da je broj nezaposlenih spao prvi put ispod 700.000, tako kaže Zavod za statistiku. Ajde, to nije posao Zavoda za statistiku. Dobro, to je Nacionalna služba za zapošljavanje. Nacionalna služba za zapošljavanje na osnovu anketa radne snage. To apsolutno. Tako, anketa radne snage, znate što to znači? Ako ste jedan dan, ali ne znam gledalci možda, ako ste jedan dan radili jedan sat, da vam je to neko platio, vas Nacionalna služba za zapošljavanje za taj mesec smatra zaposlenim. To je metodologija. Ja to vas razumem, ali po istoj metodologiji je taj procenat sa 19 manje na 16. Tako kaže Nacionalna služba za zapošljavanje, ne kaže N1. Neko veče da će za 2 godine, 2 do 3 godine, u Nišu biti samo 10.000 nezaposlenih. Danas ih je 46.000. To je više od 20% punoletnog stanovništva Niša. A imate penzionere, imate domaćice, imate studente, imate đake završnih godina koji ulaze u... To. Znači, u Nišu je nezaposlenost preko 35%. Realno. Ako gledate ko može da radi, a ne radi. I vi sad pričate o samo 10.000 i o 16.000. Ne vi, nego vlast. To je laž. To je laž. Kao što je laž uvek kad se govori o rastu GDP-a. Pa svi okolo koji imaju malo pameti mogu da pogledaju informacije iz susednih država gde je rast isti kao i kod nas.
Ovaj kaže, kod nas je najveći u celom regionu, veći od Nemačke. Pa to je besmisleno. I te laži se svaki dan ponavljaju. Svaki dan ponavljaju. A ako neko neće to da sluša, onda se on izdere kameramanima, kažu, pa se posle pravdaju. Ili ja mislim da se on na RTS-u neko veče izdrao građanima, jer je čuo da dvojica negde u, ne znam, u Petrovaradinu nisu slušali pažljivo, pa da njih opomene da moraju da ga slušaju. Svaki dan. On je otišao u Pariz da se sretne sa predsjednikom Francuske. Nije se sreo. Da li je iko šta rekao o tome? Da li iko pitao, izvini, šta je sa susretom sa predsjednikom Francuske? Ovoliki su naslovi bili. Ne, to je omerta. To je, nemoj da pričamo to. Dobro, vidio se s premijerom. Naravno, ali je u Francuskoj je polupredsjednički sistem, sastanak sa premijer je tamo ono što je u ovoj vladi, recimo, ovo je Krkobabić. Znači, taj nivo važnosti. Dobro, gospodine Živković. Evo, da se vratimo malo sa Vučića na parlament. To isto to. Pa dobro, dobro. Vučić svuda oko nas. Pa ne, Vučić je u vladi parlament, je parlament. Vi ste u parlamentu. Radi ipak odbor. Evo, ovih dana. Danas je bio odbor, sednica odbora za pravosuđe, razmatranje izveštaja Agencije za borbu protiv korupcije. Sutra ponovo izveštaja ombudsmana u odboru za ljudska i manjinska prava. Kako vidite rad odbora? Pa, odbori naravno treba da rade, ali to nije opravdanje za to što ne radi plenum. Naravno da odbor ima puno posla. Ja sam bio na odboru prošle nedelje kad su bili izveštaji ombudsmana, poverenika za informacije i poverenice za ravnopravnost. I to je bio jedan mali linč svih, a naravno pre svega ombudsmana, gde je većina odborska, ne znam šta sve nisu rekli o Saši Jankoviću koji radi taj posao. I Šabić je dobio dosta onako niskih udaraca. Čak i poverenica Brankica Janković. I ona je isto imala onako neku je držao predavanje o tome šta to, šta LGBT, šta ovo, šta ono. Imali smo priliku da kažu oni da neće glasati, ti SNS-ovci, neće glasati za izveštaj ombudsmana. A ne znaju. A među njima su doktori nauka, ne znam s kojim diplomama, ne znaju da se ne glasa o njegovom izveštaju. Da plenum ne glasa o izveštaju. Znači, to su ljudi koji nemaju pojma. A su dobili tweet za taj dan, botovski tweet za taj dan, i onda oni to rade ne za sendvič, nego za neke veće privilegije u parlamentu, uopšte ne razmišljajući da proveri doktor nauka, da proveri poslanik, da kaže, čekaj, pa dej, nemojte to da nam terate, smislit ćemo neku drugu uvredu da mu kažemo. Nemoj to da kažemo. Znači, to se ponavlja svaki dan. I mi živimo u državi u kojoj je svaki dan laž. Znači, kad upalite vesti skoro sve, naravno, neću da govorim o vama, nego ove zna se na koje medije mislim, naslovne stranice tog nečega što se zove, a naravno da nije to, onda vidite laži iz laži, prljave stvari. Imate nesretnu porodicu, danas je tužilaštvo povuklo optužnicu Ognjanovića. Tri godine su dvoje ljudi koji su izgubili dete, provlačili kroz, ne znam, da ne kažem kroz šta sve. Imamo situaciju sa tom nesretnom pevačicom koja je ubijena negde pored Beograda. Pa to je strašno šta sve nije napisano. A da neko ne kaže, kaže ljudi, da pozove neko ko vodi istragu. Da kaže, ej, šta to radite, to je naš posao. Ne, to je svaki dan đubre, svaki dan laž, svaki dan smo pobedili. A pitajte građane okolo, gde smo mi to pobedili? Gde smo pobedili kad je skočila cena struje ili cena mesa ili sve dadžbine koje su otišle gore. To je laž da ništa nije poskupelo. I statistika, kao što znamo, može se koristi i ovako i onako. Šta je bilo na izborima sa izbornom krađom? Šta je bilo sa helikopterom? Šta je bilo sa dve barake, kaže Vučić neko veče? Kakve barake? Nisu imali dozvolu. Laže. Imali su građevine. To je upisano. To je upisana imovina koja je srušena u toku noći. A on zamjera samo što je rušeno u toku noći, a nije u toku dana. A rekao da su stvorile budale iz gradske vlasti, citiram. Pa koje su to? Ko su ti ljudi? Pa da neće sutra biti ponovo kandidati za neke funkcije. Znači, svaki dan imamo... Znači, ono što Vučić radi odlično, to je emitovanje neistina.
To je najbolja PR služba za laž. Goebbels je malo dete, pošto nije imao ta sredstva i to iskustvo. Neću da vas sprečam da pričate o Vučiću, ali nemojte baš sad celu emisiju da pretvorimo o razgovoru Aleksandra Vučića. Vi pitate, ja vas pitam jedno vi o Vučiću. Vama je Vučić stalno u glavi. Pa nije. Mislim, Vučić je lično baš mi briga. Dobro, ajte ovako da spitam. On je paradigma u problemu koje se bije. Ali ajte ovako da spitam. Evo, ne birate reči. Pustio sam vas da govorite u nekom etičkom smislu, u javnom prostoru, dosta reči ste izgovorili koje u principu... Naprimjer, laž. Šta piše? Kako ste opisali poslanike? Mogu poslanici da ne znaju sve. Ne moraju poslanici da znaju sve u prvom mandatu kad dođu. Znate i sami. Ne, ovaj nije u prvom mandatu. Taj Martinović, doktor je pravnih nauka. Znači, to mora da zna. Pa dobro, evo, neki dan ste izjavili, tražili ste da se promeni zakon o vladi da se uvede psihijatrijski pregled za... Ne, lekarski pregled. Lekarski pregled. Koji podrazumeva... Ne, ovojte, molim vas. Lekarski pregled koji podrazumeva i stanje mentalnog zdravlja. Predložili ste Slavicu Đukić-Đanović, koja je psihijatar. Nemojte sad da vi izvršite činjenice. Ne. Ne sjećam se da ste vi prošli taj pregled kad ste bili premijer. Ja nisam, ali drugi članovi vlade Zorana Đinđića su prošli taj pregled. Prošla vlada Mirka Cvetkovića, psihijatrijski pregled. Pa dobro, ja vas pitam za principijalno, znate, je li to uvreda? Ja vas to pitam, pa dobro odgovorite mi. Pa da vam kažem, nije uvreda zato što ako neko hoće da se zaposli u vladi Srbije kao čuvar... Da, prolazi običan zdravstveni pregled. Tako je. Zdravstveni pregled je zdravstveni pregled. Koji podrazumeva i psihijatrijsku ocenu. Proverite, nije svako. Ne prolaze svi. Pa dobro, ali on radi na obezbeđenju. Ne, čuvar. Nosi oružje. Ne. Onaj koji stoji tamo negde, ili ja kažem kafe kuvarica. Znači, svi, i to nije nikakva, to treba da važi sutra i za vlast koju će podržati nova stranka. Ja vas razumem, ali zašto vi dobrovoljno niste otišli na takav pregled? Otišli su svi, ja sam u situaciji kad sam preuzimao vladu Srbije, teško da je bilo vremena za takve stvari. Inače sam ja... Od tada ste poslanik. Evo, ni jedna vlada nije prolazila preglede, naročito psihijatrijske preglede. Po drugim, trebalo je svaka. A trebalo? Trebalo je svaka. Ali niste, ja vas na to i podsjećam, niste o tome govorili u parlamentu. Što ste tražili? Kako nisam? A ja se ne sjećam. Kako nisam? Pa sad sam govorio o Vučiću. Sad sam govorio... Ne, sad ste o Vučiću govorili, to znam, ali niste o prethodnim vladama. Ja vas pitam za vladu Vojislava Koštunice, za vladu Mirka Cvetkovića. Ja nisam bio u parlamentu. Niste jedno vreme. Ne. Nisam bio od 2000, kao poslanik, od 2000, ja mislim, druge u Saveznom parlamentu do 2014. 12 godina nisam bio u parlamentu. Ima jedna priča o etici odgovornosti, pa da vam kažem. Znači, 2004. godine, 2003. godine su bili izbori. Ja sam bio drugi na listi Demokratske stranke. I naravno da sam ušao u parlament. I naravno da sam podneo ostavku na mesto poslanika. Zato što se nisam slagao sa politikom koju je ta stranka rekla da će da vodi u budućem periodu. I to se zove odgovornost. I ja sam bio van svih ovih priča. Inače, da sam bio, dao bi predlog zakona i tada i sada da se prođe pregled. Da. Ja sam ih pokušao da se vratim na jedan kolosek principijalnosti, to tako kažem. Kad sam preuzimao vladu Srbije, ja sam imao jedan dokument za koji je trebalo da se prođe lekarski pregled koji je isti kao ovo što ja predlažem. Znači, što podrazumeva i psihijatrijski pregled i prošao sam ga. A dokument je moja lična stvar koja je. Možda se proveri. Da li uvrede proizvode uvrede? Da li je to sistem i način kako da se još više prodube stvari političke u društvu, ne samo između vlasti i opozicije, nego između uopšte u tom javnom diskursu? To nije dobro. Vi ste neko ko jako lako okida rečima. Ja kažem ono što mislim da je najbolje objašnjenje za to na šta želim da ukažem. Ako kažem laž, neće ta laž biti manja ako ja kažem neistina. Koja je razlika između neistine i laži? Ima zato što se laž svesno izgovara. Neistina može i nesvesno da se izgovori iz neznanja, iz neobaveštenosti. Ja u rečniku nisam našao tu razliku. Laž je... A koji ste rečnik čitali? Laž je... Ja potpuno siguran da... Menjaju se različiti. Imate i srpsko-hrvatskog i srpsko-hrvatskog i srpskog. Proverite to. Laž je govorenje neistine. Znači, to je... Svesno. Svesno, naravno. Ako govorite nesvesno neistinu, onda
Treba da, pređe, da neko prođe pregled pre toga. Ne mogu političari sebi da to... Mogu. Ovo je svesna laž. Pa mogu, gospodine Živkoviću. Možda nisu obavešteni. Nemaju sve podatke. Ne, mogu, ne, ne, ne. Ne može predsjednik vlade da bude neobavešten, mada smo imali jednog takvog. Kako ne može? Da... Možda znate dobro da može. Ne može. Može. Ne može u javnom govoru... Pa dobro, imali smo jednog koji je bio nekoliko godina neobavešten. Slažem se. Ali u javnom govoru, kad vi odete kad dođete u skupštinu pred poslanike, pričate ekspoze i govorite hrpu neistina, onda vi lažete. To nema nikakve sumnje. I to je jedna teška reč koju sam upotrebio. I potrebili ste još neki u parlamentu. Ali dobro, morat ćemo na pauzu. Vidimo se za minut dva ponovo u studiju. Izaberite stambeni kredit Unicredit banke. Sad je trenutak. Novi SUV Peugeot 2008. Stvoren da dominira. U aktiv paketu opreme sa novim PureTech motorom za 158 evra mesečno. Jadranski forum mladih. Sarajevo, 23. septembar. Analife, moja bolnica. Trudnoća, ginekologija, interna medicina. Od naših pregleda teško da može nešto da se sakrije. Opšta bolnica Analife u mirnom kraju Zemuna. Od ove godine, horori više nisu isti. Povratak veštice iz Blaira u bioskopima. Jeste li spremni za premijerni filmski sadržaj 24 sata dnevno? Najveći filmski hitovi, prve televizijske premijere, najnovije hollywoodske produkcije sa prevodom i bez reklama. Novi Sinestar TV Premier 1 i Sinestar TV Premier 2. Premium HD kanali na koje filmovi dolaze prvi, samo u SBB-u. Besplatno u Trio Gold paketima. Iskoristi akciju za Trio Gold pakete do kraja oktobra. Prvih 6 meseci za 990 dinara mesečno i uživaj besplatno u Sinestar TV Premier kanalima. SBB. Izaberite stambeni kredit Unicredit banke. Sad je trenutak. Zoran Živković, predsjednik Nove stranke i poslanik u Republičkom parlamentu. Gost predsjednika televizije N1, govorimo o funkcionisanju parlamenta, o odnosu vlasti i opozicije, o javnom govoru, političkom govoru, gospodine Živkoviću. Moram ovdje spitam, evo, vrlo se često čuje od strane ove vlade, pa i prethodne, da su obe, dakle i ova posljednja i ova pre nje, zatekle jednu vrstu ekonomske katastrofe od strane opozicije. S druge strane, iz opozicije se čuju vapa i da tako kažem, kad će već jedan put ova vlada da prestane da sve svaljuje na prethodne vlade. Sad kad malo pogledate i analizirate ono što govore opozicijni poslanici, pa i vi lično vrlo često, moram ako da spitam, kako očekujete da ova vlast prestane da govori o toj ekonomskoj katastrofi, kako god je ona zove, to su citati iz prošlosti, ako vi lično i mnoge vaše kolege vraćate istoriju još dalje u 90. godine i neprestano pominjete te 90. Gde je ta tačka kada ćete i vi i vlast da počnu gledaju samo u budućnosti?
Pa, naravno da treba da se gleda u budućnost, potpuno se slažem sa tim, ali morate... Dokle će to biti relevantno? I 90. A morate nekada da se podsjetite i malo prošlosti. Naravno da ne treba da bude važnija stvar, dominantniji govor o tome, ali tu isto postoji razlika između istine i laži. Znači, kad pričamo o 90. sve što kažem, to je istorijska činjenica, proverljiva. Sve istina? Sve. Istorijska činjenica. I sve je laž kad se priča o prethodnih. To je druga stvar. To je druga stvar. Tačno je da je loša ekonomska politika vođena od, ponavljam, 2004-2005. do dana današnjeg. To nema nikakve sumnje. Mi smo slušali razne gluposti i od ovih ranijih da je kriza naša šansa. Tamo 2008-2009. Ma, slušali smo da će biti super da jedemo korenje. Svašta smo još u ranijim vremenima. Svašta smo čuli, ali imate sad ovu vlast koja je, ja sam danas u parlamentu opozicioni poslanik ovoj vlasti. Oni kažu da su oni popravili stanje da je Srbija bila na ivici provalije i da su oni spasli sve. Kako? Tako što je dug skoro 10 milijardi veći nego što je bio pre 4 godine. 8 milijardi. Kako, šta ste vi to promenili? Tako da je plata 500 evra. Da je plata 400 evra. Nije tačno. Plata je 345 evra. 345 zavod za statistiku. Tu ne može se laže mnogo. Jel tvrdite da Srbija danas nema bolju makroekonomsku sliku nego što je imala pre 5-6 godina? Po čemu bi mogli da vidimo, investicije su smešne. Znači, što je i tu promenjena metodologija, pa je kad strane firme... Znate, makroekonomska stabilnost je rezultat mnogih konstanti, ne samo investicije. I štednje, i investicija... Pa ne povećava se štednja, ne povećava se izgradnja infrastrukture. Dobro, niste mi govorili direktno. Da li je makroekonomska stabilnost Srbije danas bolja nego pre 4 godine? Pre 5-6 godina, recimo. Pre 5-6 godina. Da li je deficit u Srbiji manji ili veći, ili isti? Dug je veći. A dobro, rekli ste za dug, ja vas pitam. Manje investicija, manje je posla, odlaze ljudi koji mogu najviše da daju ovoj državi. Da li je slika Srbije bolja nego pre 5 godina? Ne, nije isti. Ali nije bila dobra ni pre 5 godina. To se gleda, gospodine Živkoviću, znate i sami, to gledaju i Svjetske banka, i MMF, i makroekonomska stabilnost jeste uslov za mikroekonomsku stabilnost. Preporučujem svima koji hoće da govore o ekonomiji da ne čitaju samo naslove iz agencija šta je rekla Svjetska banka i Međunarodni monetarni fond, nego da pročitaju ceo tekst. Oni kažu, recimo, obradovali smo početkom sprovođenja reformi. Prevod je, oduševljeni su. Samo početak. Samo početak. A onda piše, ali treba raditi to i to. Što nije urađeno. I smanjivanje zaposlenih u javnom sektoru. I to da menadžmenti budu normalni. Smanjen je broj zaposlenih u javnom sektoru. Nije tačno. Jeste. Nije tačno. Nije smanjen dovoljno. To je druga stvar. I drugo, imate masu ljudi koji su na ugovorima, koji se opet ne vode po toj statistici. Imate primer pošte. To je postalo nastavno mesto. Direktor pošte mora bude neko iz PUPS-a. Preko noći. Šta je s konkursima? Žena koja je postala direktor je verovatno s poštom do sad imala veze koliko ja. Ako sam bacio nekad dopisnicu ili pismo, toliko i ona imala. Direktor. Otko znate? Radila je u pošti. Ne. Bajok. Pa ja čitam CV. Kao što piše za sve druge, tako piše i za nju. Radila u pošti. Pa imate... Ovo je poštara, pa nije postao direktor. Imate puno poštara koji su radili. Nema veze sa poštom, radila je u PUPS-u. Imate masu. I drugo, šta je sa konkursima? To je preko noći. Gde baš iz PUPS-a da u zadnje 4 godine su ko rođeni da budu direktori pošte? Znači, masa drugih stvari. Imate sad investicije, kažu, evo, Amerikanci su danas rekli, Američka privredna komora, 14 milijardi je uloženo u Srbiji od 5. oktobera do investicija, do dana današnjeg. U prve tri godine je više od polovine toga. U ovih još 12 godina ili 15, koliko ih je bilo, 12-13, je uloženo u posljednje dve nula. Dobro, evo sad ste ispalili kao iz Kalašnjikova, naravno ne pada mi napad da vas prekidam i da branim vladu, ali jednostavno opet niste odgovorili na moje vrlo jednostavno pitanje. Pitanje je bilo vezano za smanjenje deficita i za makroekonomsku stabilnost. Deficit je smanjen tako što je dobrim delom su osakaćeni prihodi lokalnih samouprava. Nisu još.
prebačen, jesu još već, a sad će još da se smanjuju. I tako je deo prihoda koji inače ide u budžete lokalnih samouprava došao u centralni budžet. Da ne pričam o Vojvodini. Znači ni to nije urađeno dobro? To je urađeno, zadovoljan sam početnim koracima, što bi rekla Svetska banka, ali daleko od onoga što se ovde predstavlja da je urađeno. Znači, na kraju godine Srbija će ponovo biti u deficitu. To ćemo vidjeti. Budžetski suficit, to je gora stvar od budžetskog deficita. To znači da ste loše izračunali nešto ili to znači da ste previše uzeli od privrede i građana više nego što vam treba kao javnoj ovoj upravi. Šta je izgrađeno u Srbiji za ove 4-5 godina? On kaže da je, vlast kaže, da je izgradila više nego Tito. Da su to stotine kilometara autoputeva. Gde? Ljudi, gde su ti autoputevi? Jesu podzemni? Jesu nadzemni ili su virtualni? Pa postoje tačni, Albanija, postoje tačni broj kilometara autoputeva koji je izgrađen. Pa nije to gospodine Živković. I to lažu. Proverite to. U Albaniji za zadnjih 5 godina je urađeno 150 kilometara autoputa. Na Kosovu. Dobro, ja mislim da je oko 80 km autoputa urađeno u 2015. godini. Nisam siguran, nemojte me držati za reč, ali mislim... Ne, ali to je i ono što je završeno. Što je početo se gradi ko zna kad. Možda i u vreme kad se... 80 km završeno, pa ne može autoput se završiti za godinu dana. E, tako je, ali onda se kaže završeno je, a ne izgrađeno te godine. To je bitna razlika. Dobro. To je bitna razlika. Pa imate masu takvih stvari, to možete da... Bilo ko neće da laže, a ovoliko se razume u ekonomiju, a dovedite ima u Srbiji stručnjaka, će vam potvrditi ovo što vam ja govorim. Tačno se zna kad je šta započeto, kad je završeno. Evo sad su tih 40 km tamo prema Čačku se najavljuje. 2 godine će biti završeno avgusta meseca, da vas obavestim, danas je septembar. A neće biti završeno ni za 2 metra. Izvinite, bit će završeno malo kasnije. Taj deo malo kasnije. A što mašete onda sa tim? Ne vi nego... Ali on će biti završen, sigurno. Biće završeno sve, naravno. Pa i kineski zid je završen. A šta to znači? Kakve to veze ima sa Komunističkom partijom Kine? Nikakve. Dobro, u redu. Ajde samo onda još jedno pitanje, pa imam još dosta za vas koje nisu direktno vezane za vladu. Dakle, kako vidite perspektivu ove vlade? Sad imamo novu vladu, imamo nove ministre, neke znate, neke ne znate. Da, ima tu, naravno, i u prošloj vladi je bilo nekoliko ljudi za koje sam se pitao šta ćete vi ovde. I to sam ih pitao i konkretno. Šta su vam rekli? Pa da je to šansa da se iznutra promeni Srbija i više nisu u sastavu vlade. Najveći broj njih sa kojima sam to pričao, odnosno svi. Sada i u ovoj vladi ima još možda 2-3 ljudi koji zavređuju pažnju. Naravno, ne smijem da kažem kako se zovu, pošto će sutra da budu isterani. I neće ostati dugo. Mislite, toliko vredi vaša reč? Nažalost. Izgovoreno u javnom prostoru. Nažalost, na takav način u percepciji vlasti da. Nažalost, da. Ovo je najmanja vlada u istoriji čovečanstva. Ima jednog člana. To je predsednik vlade. I svi ostali su mu pomoćnici. Koga god da pitate od ministra nešto, ako je malo komplikovanije, on kaže odlučit će predsednik vlade. O tome da li će biti izbori tamo u Beogradu, odlučit će predsednik vlade. O tome da li će se graditi neki put predsednik vlade. O tome da li će biti dualno obrazovanje ili ne znam kakvo, predsednik vlade. Znači, tu smo dosta racionalni kad bismo se šalili. Ova vlada je stavila neverovatne ponovo ciljeve svoje koji neće biti ostvareni, osim u virtualnoj televiziji i na onim novinama koje neću da kažem šta mislim o njima. Dobro. Neka se jave, nek se okupe građani Srbije, evo ispred, ovdje je malo prostor, ispred N1, recimo ispred vlade Srbije, nek se okupljaju svakog petka da pokažu koliko je dobro učinjeno. Svi koji su zadovoljni, svi koji su vidjeli te autoputeve, bolnice, škole, javne WC-e koji su sređeni, neka dođu u petak, u 2 sata svakog petka i da pokažu svoje poštovanje prema vladi koja je to uradila. Pa dobro, ali okupili su se na izborima i rekli su šta su imali. Znate odlično šta su rekli? Vox populi, vox dei, samo pitanje... Pa dobro, te iste građane vi zovete da dođu svakog petka u 2 sata da vam kažu šta su videli. Ne meni, predsjednik vlade. Ne, samo njemu da se zahvala. Evo, u Nišu od 10. do 7. pošto tamo gostuje vlada, to isto je ova novina koja je jako važna, to će promeni čudo, a prijavljaju se građani da razgovaraju sa premijerom u sedištu
Srpske napredne stranke. Toliko o demokratiji, čiji je to premijer, ko uređuje odnose i tako dalje. Svi oni koji su zadovoljni, ja im želim da budu zadovoljni i dalje, neka uživaju. Ja mislim da je mnogo važnije šta ovi nezadovoljni treba da rade. Svi mi nezadovoljni. I mi koji smo u partijama i oni koji nisu u partijama. O tome ćemo nešto malo kasnije. Ako nemate ništa protiv, ponovno smo u studiju vrlo brzo. Izaberite stambeni kredit Unicredit banke. Sad je trenutak. Mark i Jack imaju nešto zajedničko. I'm pregnant. Ovog septembra saznajte ko je gospodin pravi. Beba Bridget Jones u bioskopima. Distribucija Paramount Film. Pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd. Imam cilj, uradit ću to što treba. Loptica uvek leti onako kako je ti udariš. Koliko se trudim i treniram, toliko napredujem. Treba da radiš kako trener kaže. Čuvam svoju obu. Čuvamo i popravljamo teren. Odgovornost. Upala mokraćnih puteva, tegobe kod mokrenja, česte urinarne infekcije. Priroda ima rešenje. Moć etarskog ulja origana u palisept kapsulama. Više od 25 godina iskustva u olakšavanju tegoba mokraćnih puteva. Nauka i priroda u službi zdravlja. Institut za proučavanje lekovitog bilja, dr. Josip Pančić. Izaberite stambeni kredit Unicredit banke. Sad je trenutak. Gost Pesinga večeras, predsjednik Nove stranke Zoran Živković. Gospodin Živković, imamo još neke teme koje su nekako dosta u fokusu javnosti. Jedna od stvari jesu pretnje koje su upućene vama u prethodnih nekoliko nedelja. Nije prvi put. Nije. Naravno i nekim našim kolegama novinarima. Pa sam teo da vas pitam prvo kako ste reagovali kad ste dobili to pismo. Dobili ste pismo kao na skupštinskoj adresi, kao poslanik? Da, da. Dobili sam pismo, ono je bilo otvoreno jer se sva pisma tamo otvaraju da se proveri da unutra nije neki loš sadržaj, ali naravno niko nije čitao pismo. Kad sam ga ja uzeo ruki i pročitao, bilo jasno da treba da uradim ono što sam radio tri puta, ja mislim, u posljednje tri godine. Kad sam dobio takve pisme, ode se u nadležnu policijsku upravu, stanicu policije, otputa, to je Stari grad, i prijavi se to pismo i onda oni to obaveste tužilaštvo, pa se pokrene neka istraga. Do sada nikada nije otkriveno ko je pisao pismo. Znam da je to teško, da ne okrivljujem policiju. Pa čak ni tog, opet dajde da ne kažem ružnu reč, što je to pisao, ne mogu da ga opravdam. Ali kad napravite atmosferu linča prema bilo kome ko kaže nešto otvoreno, jasno, javno, hrabro, protiv vlasti, onda je potpuno normalno da se jave kod nekih ljudi i takvi porevi da napišu masu uvreda, pa na kraju i pretnje. I vaše kolege novinari, mnogi ljudi iz opozicije, mnogi ljudi iz javnog života su prošli kroz onako najgoru lavinu pretnji, uvreda. Praktično stavljeni su ja sa njima na onako kao meta na leđima, pa sad ako te neko i udari na ulici ili ti uradi nešto gore, pa dobro, eto, ti si zaslužio, jer ti kako možeš ti da pričaš protiv ovoga ili protiv onoga. U vašem to slučaju, a i u slučaju naših kolega ministar policije odmah je reagovao, prosto je saopštio da je policija stavila na listu prioriteta ovaj slučaj i rekao da će mu to istražiti. To nije rekao neko iz kabineta, mislim, potpuno u redu. Naravno da to treba da se radi. Meni je to, ne znam, ja mislim 25. tu 24. peta pretnje, imam kolekciju toga. Bilo je tamo od 96. 7. pa na ovamo. I to je posledica tako što vas prvo onako poliju najvećim ponovo lažima.
šta sve nije o meni rečeno. Od toga da sam pozivao da se ne plaća struja, pa neke bunde, pa oko moje škole, pa oko te subvencije. Pa to traje decenijama. I Milošević, i u njegovo vreme, ne on lično, i u njegovo vreme, i u vreme Koštunice, vreme Tadića i danas. Samo što je u vreme Miloševića bilo najžešće i najopasnije, jer je on bio potpuno lud čovjek, pa je i ubijao svoje političke protivnike. I to je isto činjenica. A ovi sada su najprimitivniji. Ovi između su imali kao nešto šmeka, mada je i to bilo prljavo, ali ovi su najprimitivniji. I onda kažu da ste ukrali narodne pare. Kažu vam da hapšen je čovjek pred Novu godinu. Zato što je navodno meni protivzakonito dao subvenciju. Ajte da vidimo. Samo pre neki dan. Znači, on je Novu godinu na pravdi Boga dočekao u policiji, u pritvoru. Govorite o Slobodanu Milosavljeviću o suđumu. I o gospodinu Suđumu. Da. Oni su optuženi, ako se ne veram, zbog toga što su vama... Ne Milosavljević, samo Suđumu. A, samo on, da. I pre neki dan... Zbog subvencije koju ste dobili. Tako je. Od 40 miliona, ako se ne veram. 40 nešto miliona. Tačno oko pola miliona evra za vinograd koji je po zakonu i po suštini subvencije podignut. To je subvencija, tome služi. Tužilaštvo je odustalo od njegovog gonjenja. Bio je 20 dana u pritvoru. I bio je izvređan i oklevetan najgore na svetu. To su isto ljudi koji imaju decu. Zamislite da je nečiji otac u zatvoru zato što je pokrao državu i to traje i to svi pišu o tome i onda posle niko nije objavio da je tužilaštvo povuklo, da je odustalo od gonjenje. Koja satisfakcija? I takvih primjera ima koliko god hoćete. Imam jedan primjer. Skoro, sutra ću da dam posljedničko pitanje tim povodom. Čovjek proda svoju zemlju nekoj firmi. Ode posle 10 dana u banku da podigne pare. Tamo ga uhapse. Jer navodno to je pranje para. Naredbom tužioca nekog beogradskog, reći ću u pitanju ko je taj, ta tužiteljica, naredi banci da pare koje su na njegovom računu ne budu zamrznute ili stavljene u sudski depozit, nego vraćena, odnosno upućena trećoj firmi koja je optužila firmu koja je njemu kupila zemlju da je to posledica neke krađe identiteta. Pa, bez suđenja, bez bilo kakve, piše naređujem, imam dokument, naređujem da platite firmi koju niko živ ne zna koja je banka to platila. To se dešava svaki dan. Samo što neki ljudi čute o tome, ne smiju da zucu, neki imaju dovoljno hrabrosti pa to kažu. Dobre, evo vi smete. Ne, govorim samo o sebi, pre svega o vašim kolegama. Ajmo vama da li je tačno da je poreska policija podnela krivičnu prijavu protiv vas zbog sumnje da ste utajili 18 miliona dinara? Tačno. Evo, vrlo jednostavno pitanje. Tačno, to je po službenoj dužnosti, zato što su pogrešno... Da, i gde je, u kojoj fazi je taj slučaj? Pogrešno procenili jedan ugovor, koji je ugovor o konsignaciji, oni ga cene kao ugovor o prodaji. Ako je o konsignaciji, ne plaća se porez u tom trenutku, nego po odjavi. Ako je o prodaji, treba se plati porez u roku, ne znam, ono tromesečno se plaća PDV i taj ko je radio namerno je pogrešio. Znači, namerno je pisao neistinu ili je lagao. A šta je bilo neistina, kažete? Neistina o suštini posla. Znači, posao, to sam rekao, ako je konsignacija, onda se to ne plaća na takav način. A drugo, čak i da je tačno, sve te laži koje su napisali, nisam kriv ja, nego neko ko je bio ovlašćen službeno lice u toj firmi naredna dva meseca, a to nisam bio i ja. Jer taj je mogao na naredna dva meseca da povuče taj ugovor ako je štetan, ako nije tačan, ili da plati porez. Prema tome... Pa je li odbačeno ova krivična prijava? Ne znam. Ali ne znate što s tim događa? Meni niko nije. To sam vidio u novinama. Meni niko nije rekao ništa o tome. Nisam pozvan na bilo šta. Apsolutno čist. Mogu da me pozovu sutra. I to nije prvi put. Ja sam imao to zadovoljstvo da budem saslušavan o poreklu svoje imovine. Priča se stalno o zakonu o poreklu imovine. Neka ga donesu. Ali i dan danas, po zakonu o poreskoj administraciji, postoji mogućnost da vas pozove Poreska uprava, gore na osjetiću se ulice na kraju bulevara koji ide od autokomande gore, i da vas pitaju odakle vam auto.
odakle vam pare da kupite auto, odakle vam pare da kupite kuće, odakle vam pare... To su sve legitimne pitanja po zakonu. I vi morate da dokažete poreklo para. I ne možete da kažete tetka iz Amerike. Nego morate da date uplate, gde ste vi zaradili te pare, to dan danas... I to da, je jako to je zakon, to su poreski zakoni. Zakon je donet u vreme kad se ja bio predsednik vlade, na predlog te vlade, i potpuno logično da ja budem možda među prvima prema kome to, taj zakon treba da bude sproveden. A su vas pitali nekad? Ali ne, pa kažem, bio sam. A bio ste? Pa naravno, ja imam to sve. To je bilo pre 5 godina. I mogu ponovo što se mene tiče. Ali samo ja. Pa toliki političar je. Pa onda ta priča o poštenju. Pa onda imate, samo još, ovo je mislim jako važno. U Agenciji za borbu protiv korupcije piše imovina svih političara, što je u redu. Javno, to svako može da to vidi. I onda imate bivšeg predsednika države koji nema ništa. Nema stan, nema ništa. Ima 50 nešto godina. Pa onda imate aktuelnog premijera koji nema ništa. Ima garsonjeru od 30 kvadrata. Pa imate neke ljude koji bi sutra hteli da budu, budu vlast i oni nemaju ništa. Zamislite, čovjek ima 50 godina i obećava vam da će nešto da promeni u ovoj zemlji. Ima 50 godina, ima porodicu i kaže da nema ništa od imovine. Laže. I ja pozivam da se provere... Dobro, Živkoviću, nemojte... Evo, neka me tuži. Imate agenciju za borbu protiv korupcije. Neka me tuži. Agencija piše tamo šta mi napišemo kao političari i predamo. Njihovo je da to... Jel vi sad hoćete kažete da premijer ima više od onoga u svojoj imovini i svom vlasništvu po ovom zakonu nego što je prijavio... Da kažem. Pa nemojte da mi kažete nešto drugo. Kažete mi da li to hoćete da kažete ili... Da, pa mislim, on se hvali da kad neko dođe da ga vodi u svoju vikendicu u Jajincima u vinski podrum. To nije njegova vikendica. Nema tamo su njegovi roditelji. On kaže da je njegova. Javno zna da je marta 99. godine 5 dana pred početka bombardovanja Srbije, on dobio stan od 115 kvadrata. Gde je taj stan? Gde je taj stan? Kako je nestao taj stan? Platio je porez na ekstra profit zbog tog stana. Pa da, možda je ostavio supruzi i svoje deci. Ne znam, to neće ja dolazim u poreče stvari, ali je apsolutno... Pa ne, ali sad ste već ušli. Ja nisam. Ja vas neću sprečiti da kažete što god želite, ali ako kažete da to nije tačno, onda sam siguran da gledalci naši očekuju da kažete zbog čega nije tačno. Šta je to što on ima, a nije prijavio? Ja izražavam sumnju u to da je on prijavio tačne podatke zato što... Po njegovom ponašanju... Onda tako kažete da sumnjate, jel? Pa naravno, pa ja ne sudim. Pa znate, reći laže i čovjek i sumnju različite stvari. Sve to, sve. Ako neko misli da sam upotrebio pretešku reč ili nešto rekao pogrešno, neka me tuži. Ja sam spreman. Pa da vidimo, da dokažemo ko govori istinu, a ko ne. Dobro, moje pitanje je, evo da završimo i pošto imamo još neka ovdje na listi, vrlo jednostavno. Ako kažete da to nije tačno, da premijer laže, morate nam reći na koji način to nije tačno i šta on to ima što nije prijavio. Vi se pozivate sad na taj stan koji je poznat. Mislim, nije to ništa nepoznato. Tražite od mene da sudim, ja izražavam sumnju. Ali već ste presudili, rekli ste čovjek laže. To je moj utisak koji je potpuno tačan. I to možete da proverite svaki dan. Pa ja sam pričao u prvom delu emisije... Možemo da završimo ovako. Da vi mislite da je to tako i utvrdite. Sva obećanja koje su data su laž. Priča o helikopteru je laž. Priča o Savamali je laž. Priča o uspesima ekonomskim je najvećim delom laž. Čovjek, pa ovo je laž. Su to vaše tvrdnje ili je to vaše mišljenje? To je posljednje pitanje. Kako god vam odgovara, to je moja sumnja koja ima uporište u jednom potpuno racionalnom, jednostavnom sagledavanju činjenica. Dobro. A mislim da ako treba da ga neko brani, da će on naći nekog boljeg advokata. Ne, ja nisam ni njegov, ni vaš advokat. Ne, šalim se. Isto tako razgovarao i sa njim, ako bi govorio o vama, verujte mi. Vi to odlično znate. Šalim se. E, dobro. A evo, imamo još 5 minuta, ajmo oko neke političke stvari još. Šta će se desiti sa ovom drugom stranom, opozicijonom, sledeće godine kad dođu predsjednički izbori? Ima li tu, postoji li bilo katalizovana bilo kakva zajednička ideja, nit, predstava, kojim direkcijom će ići? Predsjednički izbori su velika šansa. Sve velike promene u Srbiji su
počinjale pobedom nad predsjedničkim izborima, nečijom pobedom, i režim Miloševića i neki drugi režimi su menjani tako što je pao predsjednik države. Bez obzira što je to manje više protokolarna funkcija, ali je simbolično dosta jaka opozicija, demokratska opozicija u Srbiji. Ne DOS, nego ono što tu opisujem šta je opozicija, ne sme da propusti šansu koju imamo maja sljedeće godine. Treba da nađemo dobrog zajedničkog kandidata. To se ne radi tako što ćemo da izvikujemo imena preko medija. To se radi tako što se uradi jedno istraživanje javnog mnjenja. Pa se tako smo mi u Demokratskoj stranci 2000. godine izabrali Koštunicu da će biti naš kandidat, iako on to nije znao. Nakon jednog dobrog istraživanja i nakon jednog dobrog sagledavanja koje su mogućnosti, koje su šanse. To ne sme da se propusti. I ja mislim da opozicija treba da ima jednog kandidata i da taj bude nestranački, zato što mislim da je to jedna opšta želja ljudi koji bi glasali za takvog kandidata. Kandidat bilo koje stranke bi imao opterećenje da je stranački čovjek i vrlo teško bi se došlo do nekog dogovora, možda i opravdano. Prema tome, ajde da gurnemo na stranu sve što može da nam smeta, da dođemo do toga da izaberemo da predsjednik države, nije samo pitanje pobjeda Nikolića, da neko pobjede Nikolića, nego da dobijemo predsjednika države koji će da radi svoj posao, koji će da vrati zakon koji nije po ustavu, neće da ga potpiše, koji neće biti prateći vokal premijeru, bilo kom, nego ko će da bude pravi predstavnik građana, a to je po ustavu funkcije predsjednika. Mislite da je to realno, imajući u vidu odnose unutar opozicije u ovom trenutku? Prvo, nikad opozicija u jednoj državi nije kriva za stanje u toj državi. Znači, ako nešto ne valja u jednoj državi, kriva je vlast. Kao što opozicija nije ni zaslužena, ako je dobro. Znači, to da bude jasno. Prema tome, to sad pričati šta radi opozicija, ima puno razloga da budem nezadovoljan stanjem u opoziciji. To mora se promeni. To mora da se promeni i to može da se promeni. Pa dobro, postoje glasači koji su glasali za opoziciju. Valjda je obaveza partija da prema njima pokažu respekt. Naravno. Pa to je to. Nisu oslobođene svake, da tako je, za političke odgovornosti, za sobstvenu egzistenciju, za ponašanje, za odnose. Stranke koje nisu dobre, ili čak koje su dobre, ali nisu na pravi način uspjele da predstave svoj program, ili su predstavile svoj program, ali je on previše možda napredan, ne u smislu napredne stranke. Dobro. Jel mislite da je realno da opozicija ima jednu kandidatu? Ja mislim da je to moguće. Uh-huh. Ja mislim da je to moguće i da ne treba sad da počnemo priču o tome time da gledamo ko će biti kriv ako se to ne desi, nego da idemo ka tome da se dođe do toga. Jel vidite unutar te opozicije i Srpsku radikalnu stranku? Ili koga? Srpsku radikalnu stranku. Ne. Ne. Dobro. Apsolutno ne, to nema. Kakav je vaš pogled na izbore u DS-u koji se održavaju ovog vikenda? To je... Šta će oni promeniti? Imate neki... Bliski ste sa njima. To je stanje. Na njihovoj listi ste ušli. Tako je. I sa svim tim ljudima sam radio. S nekima bolje, s nekima gore. Neki su mi bili saradnici, neki su mi bili učenici, nema veze. To je unutrašnje pitanje DS-a. Ja se u to apsolutno ne mešam. Evo, vidjet ćemo... Zašto vas je dopustio Vladimir Pavićević? To je pitanje za njega. Ne mogu da shvatim. Niko iz nove stranke, uključivi mene, nije uradio ništa što bi dovelo do toga da neko prvo teatralno podnese ostavku na svoje funkcije i kaže da nikad neće da izađe iz stranke, onda posle dva mjeseca izađe iz stranke. To više nije pitanje za nas iz nove stranke. To pitajte gospodina Pavićevića. Evo da iskoristimo ovaj posljednji minut da odemo u region. Bili ste u Zagrebu, videli ste se sa gospodinom Mesićem uoči hrvatskih izbora. Šta je bila svrha tog viđenja? U kom svojstvu ste prosto tamo išli? I kako vidite, evo za kraj, ove političke odnose onakve kakve su posljednjih mjeseci između Srbije i Hrvatske? Jako loši, bez bilo kakvog realnog razloga. Ja razumijem da su izbori i da je kampanja, ali valjda možemo da imamo i kampanju gdje nećemo da pljujemo jedni druge i da vadimo sve one prljavštine iz 90-ih. Ima puno toga da se izvadi. Svaki dan može se vadi. Ja, posle svih tih reči koje su... Da li su pošle iz Zagreba ili iz Beograda, skoro da nije bitno. Neka su pošle iz Zagreba. Okej. Milanović je stvarno rekao nešto što je neoprostivo. Neoprostivo. I ponovio to 10 puta. Pa je onda odgovor bio s ove strane isti takav. Pa se onda uvešao još ne znam ko. Mesić je bio kandidat na tim izborima. Ja sam poslanik. Mi se znamo
kao funkcioneri odavno, iz 2003. četvrte. Zajedno smo i u jednom institutu u Ljubljani, on je počasni predsjednik, ja sam podpredsjednik odbora. I čuli smo se i rekli, ajde se vidimo da pokažemo da srpski i hrvatski političari mogu da pričaju normalno, da popiju kafu. I da, naravno, da biste to mogli, lakše je ako ste ljudi koji nemate rep iz 90. Da li ste prijatelj sa njim? Šta biste drugačije uradili u odnosu na ono što je uradila srpska vlada, reagujući na, evo i sami ste rekli, neka su u Zagrebu prvi počeli. Da biste nešto drugačije uradili? Naravno. Šta? Rekli bi, ajde vi završite... Kako biste reagovali na podizanje spomenika ubici ambasadora Rolovića? I to je to. Pa šta drugo? Ili ćete saopštenjem, ili ćete da odete noću pa da ga odnesete negdje. Dobro, to su i ovdje radili. Jer ovdje su davane izjave saopštenja, protestne note. Ali ne na diplomatski način. Ne na način koji bi trebalo Srbiju da podigne. Mislite da bi to napravilo razliku? To vam je, naravno, pa to vam je penal. To kad neko ko je vaš protivnik napravi glupost, pa to je volej, to je penal da uzvratite i da ostanete mirni, a ne da se spustite na njegov nivo. Hvala vam na vremenu koji ste posvetili gledalcima televizije. Moj gost i gost predsjednika večeras bio Zoran Živković, predsjednik Nove stranke. Ostanite uz nas. Prijetan večer.